Može li se reći ne drogi, kocki, alkohol? Može, može naravno. Koliko je teško izlečiti te bolesti zavisnosti? Verovatno mnogo teško i bolje ne počiniti to. Bolje ću lovu ribolovu. Može i mora, da. Da li mislite da ima leka? Pa za sve ima leka i za sve se uvijek nađe neki način, samo je bitna neka volja ako je neko u tom problemu i da želi sebi da pomogne. Pa naravno da može da se kaže ne, ali naravno da živimo sad u nekom vremenu gde je mlada populacija dosta ima poroka i samim porok, tako da mnogo je teško, ali samom edukacijom i obrazovanjem, pa čak i možda mnogo većom fizičkom aktivnosti da se bave deca i mladi ljudi, mislim da bi to moglo da se ukloni mnogo više. Pa ima leka, lek je sport, zdrav život, neko normalno ponašanje i tako. Može da se kaže da postoji lek. Ali sve je u glavi čovjeka. Vremena su prilično izazovna kada su te stvari u pitanju, pogotovo zbog društvenih mreža koje su dostupne svima, pogotovo mladima, i nisu baš kontrolisane onako kako bi to trebalo da bude. Naravno da postoji pravi lek, jedan od tih lekova je vjerovatno i prevencija i razgovor sa i pravi način vaspitanja od strane roditelja. Drage gledateljke i dragi gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Posle ručka. A tema ove emisije je ne drogi, alkoholu, kocki, a i svim ostalim poracima. Naši gosti su danas gospodin Mladen Nikolić, hemičar, bivši republički inspektor Ministarstva zdravlja za opojne droge. Dobrodošli. Dobro. Gospodin Žarko Popović, bivši šef odseka za krvne delikte Policijske uprave Beograd. Gospodin Neven Bošković, model, maneken, moj dobar drug. Nemene, jedno maneken, uvijek maneken. Da, da, samo tako. I gospodin Frano Lasić, glumac i pevač. Poštovanje, gospodine. Izvolite, gospodinice Melina. Pa eto, čuli smo pre nepunih minuta, čuli smo što kažu ljudi na ovu temu, da li je teško reći ne alkoholu, koliko je teško, da li postoji izlaz. Pa hajde onda od tog pitanja i da počnemo. Mladene, koliko je teško reći ne alkoholu? Alkoholu, dosta teško. Zbog čega? Ljudi nisu svesni, zato što alkohol spada u supstance koji, pored psihičke zavisnosti, izaziva i fizičku zavisnost. Mi moramo da uopšte objasnimo da postoje te dve vrste zavisnosti, gde ja ne kažem da je jedna manje opasna od druge. Ali, recimo, kod ljudi koji su alkoholičari, vi tačno znate, njemu se ruka ovako trese, uzme, popije čašicu rakije i isto trenutka ruka stane. Trešenje ruku, tremor i ostalo je posljedica fizičke zavisnosti koju on korištenjem alkohola stiče. Lečenje te fizičke zavisnosti je među najtežim zavisnostima. Naprimjer, mi kada pričamo o drogama, uopšte, mi jednostavno ćemo reći ok, droga je heroin, kokain, LSD. Alkohol spada na listi, to je međunarodna klasifikacija, alkohol je na petom mestu najjačih droga, duvan je na sedmom mestu. Na toj listi se recimo ne nalazi uopšte kokain, ne nalazi se kanabis, ne nalazi se ekstazi, ne nalazi se LSD. A tako da alkohol je vrlo... Koji je opijat na prvo mesto? Heroin. Heroin. Heroin, znači, kogod da nas sluša, ne heroinu, heroin ne nikada. Ne postoji, malte ne, mogućnost, ako se navučite na heroin, to je to. Doživot. Kad smo već kod alkoholizma, da li je moguće izlečiti se od alkoholizma, od te fizičke i mentalne zavisnosti od alkohola? Od fizičke jeste. Nije toliko lako, ali je moguće. U suštini ljudi nisu svesni nekih stvari, na primjer, postoji fama da je, recimo, kanabis ulaz u heroin. Ne, alkohol je ulaz u heroin, zato što alkohol i heroin se vezuju na isti receptor. Tako da ljudi, jednostavno, kojima prija alkohol, njima će generalno prijati i heroin. Mi se često pitamo, a dobro, znamo taj heroin da ne valja, gledali smo filmove, viđali smo ono, pa zašto bi neko uzeo to? Ja ću vam reći vrlo iskreno. Osjećaj jako zavisi, kao što i alkohol. Nekome prija, nekome ne prija. Da i to razjasnimo. Tako i kod ljudi koji imaju neku predispoziciju na heroin, opis, recimo, dejstva heroina je
kao najbolji orgazam koji ste imali u životu, samo 100 puta još bolji. To je prvi put. Drugi put... To je kao reklama za hranu. Ne, drugi put već to nije to. Treći put ćete da uzmete više da biste možda doživjeli ponovo taj osjećaj. Već posle 10 dana vi ste se fizički navukli na heroin i vaš život je završen. Je li se onda na heroin zapravo najbrže i navuče? Vrlo brzo se navlači na heroin. Vrlo je opasan. Heroin, na primjer, kao i sve druge droge, je u stvari Bayer, pronalazak farmaceutske kompanije Bayer. Oni su, na primjer, tada u istom trenutku maltene napravili 2 leka. Jedan je bio heroin, drugi je bio aspirin. I oni su tipovali da će, na primjer, heroin biti taj koji će da ih proslavi, da sve dok se nije otkrilo, u stvari sve nus pojave koje heroin vuče sa sobom, plus vrlo visoka smrtnost. Jer heroin ima taj problem da ako ga uzmete više nego što možete, izaziva zastoj disanja. Ljudi, recimo, misle da kada se u nekom trenutku pojavi velika smrtnost među narkomanima, vi imate ono kao ne umire, niko ne umire, i onda odjedanput u 10 dana umre 5 njih. Da je to zbog loše droge. Ne. Ušao čistak. Ušao je čista droga i ušla i ljudi umiru od čiste droge zato što se predoziraju. Jednostavno, kako uzme, odmah disanje stane i gotovo je. To smo mi imali sa ekstazijem pre nekoliko godina. Kod nas je, prvo, ekstazi kod nas ne postoji. Ono što klinci uzimaju misleće da je ekstazi, ja se izvinjavam, to je S. Znači, to nema veze sa ekstazijem. Pre par godina se desilo da je ušao čist ekstazi kod nas na tržište. Klinci, oni su naučili po 10 tableta ekstazija da uzmu da bi nešto imali, neki efekt. Kad je stigo čisto, oni su onako iz navike uzeli i samo odjedan smo imali pregrevanje, jedan smrtni slučaj, drugi, treći. Katastrofa. Znači, ne zbog loše droge, nego zbog dobre droge. Ja bih pitao gospodina Žarka, uzroci pada u zavisnost od droge, od alkohola, od kocke, od ne znam čega. Da. Da li vi ste na terenu godinama bili? Da vam kažem, narkomanija, alkoholizam, kocka, to su i socijalni, i društveni, i kriminalni, planetarni problemi. Jako je teško dati jedan, da kažem, konačan odgovor na to pitanje. Fenomen droge se javio, odavno još postoji. Još od pre Drugog svjetskog rata ljudi su radili sa opijumom i heroinom. Ništa to nije novo. Sa područja Turske, Afganistana uvozio se mak, prerađivao se u heroin i to se odavno još radilo. Samo što je to bilo pod nekom kontrolom gdje su to ljudi uzimali kao jedan vid relaksa, kao što su pili šampanjac i viski. Međutim, kako je vreme odmicalo, tu su, pre svega, mafija je ušla u tu priču radi sticanja velikog bogatstva. Pa ovo što je Mladen rekao, vi od kilograma heroina, oni, kako to u žargonu kaže, krstili su to po 4-5 puta i prodavali su sve i svašta, a sve u cilju sticanja određene... Ali ispada da je bolja prodaju sve i svašta nego čist heroin. Pa ne, da vam kažem, čist heroin, ako se uzima, ili kokain pod određenom kontrolom, koji ima tu mentalnu snagu da održi na jednom određenom nivou, može dugo da to koristi. Ja znam narkomana koji dan danas živ, neću, naravno, nije lepo da ga ovdje prozivam, koji ima preko 70 godina, a heroinski je zavisnik. Pa evo vam Rolling Stones. Znači, ipak je bolje da bude to čista vrhunska roba. Samo pod kontrolom i kad je čista supstanca. Mick Jagger zadnji put kad je imao koncert u Beogradu, na jutarnjem sastanku koji smo mi imali na dnevnom, znači svakog jutra smo imali, rečeno mu je da se javi glavnom menadžeru u hotel Hyattu, koji je tražio da se obezbedi 40 grama čistaka za njih. I ovaj mučenik je morao, kao načelnik odeljenja za narkomaniju, morao je da obezbedi 40 grama čistaka
Jack Daniels koji je hlađen na određenoj temperaturi i to se moralo obezbediti Rolling Stonesi. Daću vam primjer jedan, baš zanimljivo oko toga. Samo da završim ako mogu, i oni to godinama koriste. Ali oni redovno i menjaju krv. Međutim, ne znam kako mozak ostaje zdrav. Jer heroin, znam pouzdano, da pravi jako velika oštećenja u kori velikog mozga, a samim ti uništava i moždane neurone. Sad je tu, imate uvijek više pitanja. Da li to bi trebalo da nešto kao Alzheimer? Pa ne. Ne. Alzheimer dobijaju uglavnom žene, barem tako zvanična nauka, ja sam to malo više proučavao, pošto sam imao u mojoj porodici, moja majka je umrla od posljedica Alzheimerove bolesti, da to žene uglavnom dobijaju kao u periodu menopauze, koje se kasnije u nekim godinama razvija u ozbiljan jedan mentalni poremećaj. Jeste, da ne pričamo, nego kažem. Vi ste imali neki primjer, a Milina, molim te, vezano za heroin, na primjer, ljudi nisu svesni, u Velikoj Britaniji, znači, heroin je registrovan lek, diamorfin, tako se zove, i on se tamo redovno koristi u lečenju. To je čist heroin. Oni su radili tamo jednu zanimljivu studiju. Znači, uzeli su 300 narkomana heroinskih. Znači, uslov je bio da su preko 21 godine, da su najmanje dva puta bezuspešno lečeni, znači, od heroina, metadonom ili nešto, i ubačeni su u kliničku studiju. Ono što je studija pokazala da je za 90% pao kriminal među njima. Zašto? Zato što jednostavno, kada su dobijali heroin od države, pazite, da razjasnimo, to je vrlo skup sport. Znači, tu treba ogromne količine novca, ma koliko da ste bogati, već posle par godina ostajete bez novca, onda počnete prvo da kradete od familije, posle toga kreće ostalo. Da vas pitam iskreno, na primjer, ne daj Bože, vaše dete je heroinski zavisnik. Šta biste više volili? Da dobije od države to, ili da razmišljate, kad je vaša ćerka izašla u grad, da li će se prostituisati, šta će raditi, da li će dobiti ovu bolest, da li će vaš sin, znači, uzeti ciglu i udariti nekoga na bankomatu da bi došao do novca za to, da li će opljačkati. Većina heroinskih zavisnika su žrtve. Znači, to, mislim, pravi mafijaši imaju pravilo da ne koriste svoju robu. Znači, narkodileri pravi, oni se ne drogiraju. Oni vrlo, vrlo zdravo i sretno žive. To je čist biznis. Također, ova studija je pokazala, na primjer, da taj čist heroin, ti pacijenti nisu izgledali kao ovi koji koriste ulični heroin. Zašto? Pa ovaj ulični heroin vi stavljate svašta. Profesionalci će staviti paracetamol. Profesionalci. Ovi diler stavit će puder, stavit će lomljeno staklo, stavit će mišomor, stavit će, šta smo mi nalazili u tome? Gips. I onda sad zamislite kad vi to ubrizgate u venu, jednostavno kod toga kreću trombovi, vene pucaju. Znači, narkomani heroinski ne izgledaju onako sa puknutim venama i sve zbog heroina, nego zbog stvari koje se dodaju u heroin da bi se razredilo. Mi smo radili, na primjer, neke analize, otprilike prosječna čistoća heroina na našem tržištu je 8%. Znači, 92% u tome što narkoman kupi nije heroin, već je neko đubre koje je tu dodato da bi se podiglo masa. To je sticanja profita. Vi ako od kile heroina prodate 4 ili 5 kilograma, pa pogledajte koja je tu zarada. Da, jasno. Otvorili smo sa dosta primjera. Hajde da pogledamo još jedan primjer kada je u pitanju alkoholizam kao jedan od najstarijih oblika poroka, pa se vraćamo dalje da komentarišemo. Ovo je bio doktor Željko Ranilović i ja to pomenuo da često kada želimo da pobegnemo od problema posegnemo za čašom ili flašom. Nevene, što mislite, zbog čega to najviše bežimo i posežemo za tom flašom alkohola? Pa pravo da vam kažem, ja nešto nisam kompetentan s obzirom na goste današnje da o tome sve vam pričam. Ali mogu iz nekog mog iskustva koje imam i godine koje imam provedenih u kafani i tako dalje, gledajući moje prijatelje, neke ljude koji su sa strane.
ima ljude koje to veseli da piju. Ja, na primjer, nisam takav čovjek koji bi sad popio nešto. Naročito popijem rakiju dve i to je sve što mogu da popijem. Ali gledao sam dosta mojih bliskih prijatelja koji tako piju, piju, piju. Na njima se ništa ne vidi, a oni popiju litar nekog, neke žestine ili tako dalje. Mnogi od njih sam gledao kako pokušavaju da se leče i kako to uspevaju i ne uspevaju. Imam dva prijatelja koji su stvarno uspjeli da na neki način, što kažu, možda se ne izleče, ali da drže na nekoj apstinenciji, da ne ponavljaju. Ali oni nisu ni smeli ni da okuse, ni da liznu, ni da gledaju, maltene. To kaže gospodin Mladen, da se zaleče u stvari. Pa da se zaleče, da. Da. A da li možda imate informaciju šta im je pomoglo u tome? Da li ljubav, da li samo, neka životna? Samo, ja mislim da je volja. Volja je da je najvažnija. Odnosno, ako nemate ni malo volje, ne može ništa se uradi, ja mislim. Ali ako ima neko da vas tera i da, neko, da imate neki jak razlog zašto bi to se otkačili od tog alkoholizma, onda podršku, ja mislim da može osoba. Da se to izleči. Ja mislim da alkohol i može. Podrške voljenih osoba. Voljene osobe sigurno mogu da vam pomognu. To je tačno. A Frano, ako bismo mogli da, pa hajde da kažem, selektujemo sve te poroke, kako biste ih rasporedili? Šta mislite koji je najgori? Postoji li uopšte najgori porok? Mislim da ne postoji najgori. Mislim da je to je sve jedno i drugo i treće je zapravo... Najjednostavnije rečeno užas. Ja mislim da je kocka najgori porok. Ma, i kocka, i što je gospodin rekao, i alkoholizam i droga. Znate, to kad se uđe u to, onda ja mislim da je jako teško naravno izaći, osim čelične volje, što je najteže naravno, ili pomoći ustanova nekih ili prijatelja. Ko je krivac za to? Da li je društvo krivo za to? Da li je odgoj krivi za to, da li je, iako znamo, imamo puno primjera u svijetu, jeli, mladi ljudi, jer uglavnom najveći postotku su to mladi ljudi koji tako počnu, koji su iz dobrostojećih obitelji, situiranih, i krenu, jeli, u to. Dakle, zapravo vi kad dobro pogledate, evo konkretno, ja opet kažem, kao i što je Neven rekao, ja nisam kompetentan da govorim o tome, samo mogu kao gledao sa strane. Kad pogledate malo u filmskoj industriji ili u muzičkoj industriji, poznate zvijezde, neke svjetske, tako, uglavnom, jako veliki postotak njih imaju problem sa svojom djecom. Ne govorim o njima, oni su već odrasli ljudi pa sami biraju svoj život. I oni su u nekom trenutku ušli ovako ili onako u to. Ne govorim svi, ali jako veliki broj njih. E sada, onda imaju djecu koja odrastaju, dakle, u bogatstvu, kod situiranih roditelja, imaju krov nad glavom, imaju mogućnost školovanja i tako, i opet posegnu za tim. Sad, tu se postavlja pitanje zašto. Da li zbog toga jer se osjećaju manje vrijednim od svojih roditelja, pa onda na taj način možda hoće doskočiti nekako tome, ili jednostavno je društvo koje ih navuče, dakle prijatelji ili već ko, koji ih navuče na tako nešto. Da, zapravo to jako... Ja sam shvatio da u pevačkom industriji, poslu, glumačkoj, ima mnogo droge i alkohola. Kako stojimo sa... Pa, ima mnogo druga alkohola i u drugim poslovima, i u advokaturi, i u medicini, i tako dalje, i tako dalje. To gospoda sigurno znaju, jer prosto bi se čovjek začudio kad vidi da neko ko se bavi nekim, ajde da tako kažem, ne ovim... Javnim poslovima, nego poslovima, najnormalnim poslovima, kako često se potegne za nekom od tih stvari. Ne, u modelingu, kako stoje s tim porocima? Pa, pravo ti kažem, u modelingu nisam nešto primetio i sam znaš, živeo si isto sa mnom toliko godina u tom poslu, nešto nisam se susretao da smo imali neki problema, ni sa kakim porokom od ovih. Možda malo, ali
Možda se malo proveselimo na nekim zabavama i to, ali nešto, nijednog narkoholičara nešto nismo imali u našim nekim onakim našim druženjima, niti ono, koliko se ja sećam. Nevene, imamo jedno telefonsko uključenje, pa ćemo da nastavimo, a vi pratite, pa možete i da komentarišete to što čujete. Izvolite. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Moram li da se predstavim ili... Pa možete. Ako se osjećate slobodno, ako ne, onda slobodno recite vaš komentar. Pa ja bih ipak da ostanem anonimna ako nije problem. Nisam neko stručno lice, ali imam iskustva sa određenim porocima. Zapravo otac mi je lečeni alkoholičar. Vraćao se tom alkoholu više puta, sad hvala Bogu više ne. Samo želim da volela bih da pružim podršku ljudima koji su u tom problemu, deci prvenstveno takvih roditelja, da im budu podrška, da ne odustaju, jer takvim ljudima zaista je potrebna podrška i treba im sigurno stručna pomoć, jer oni sami ne mogu da se izbore sa tim. Sa druge strane, imala sam i kockara, ako smem tako da se izrazim, u svojoj blizini. I mogu odgovorno da tvrdim da je to najveći porok od svih poroka koje postoje. Za alkoholizam možemo možda popiti neku tabletu protiv narkotika, isto tako sa nekom. Ali što se tiče kockanja, smatram da je samo neka svoja volja, ali jaka, jaka volja. Iz kog razloga? Zato što u Srbiji na svakom ćošku imamo kladionice, kockarnice. Ne znam zašto je to tako. Ja sam putovala po Evropi i nisam stvarno nigde videla da ovoliko kockarnica ima skoncentrisano u jednom mestu. Mene sad iskreno zanima da li mi kao društvo možemo nešto da uradimo, da lečimo uzrok, a to je, na primjer, neke peticije da se ne otvaraju bar te kockarnice, ako ne možemo da zabranimo alkohol kao što branimo narkotike, jer ne može da se meri da je, ne znam, možda heroin mnogo gori narkotik od alkohola ili gori narkotik od mislim, kockanja, kako gori porok. Sve to dovodi, mislim, kocka ne može da ubije čoveka unošenjem hemije, ali može na neki drugi način. Ljudi dovode sebe do samoubistva. Oprostite na mom tonu. Ali da li mi kao društvo možemo nešto da uradimo da se nekako to, bar da se ne otvara ovoliko kockarnica i reklame su svuda i po internetu i po medijima i dovoljno je da prođemo kroz grad koliko ih ima. Ja sam, verujte, pisala i pronalazila sam razno razne peticije što se toga tiče. Ali da li kao društvo možemo da utičemo bar na taj uzrok, bar da se ne otvara toliko kockarnica. Ja razumem da moraju da postoje kladionice i da je to neki obrt i ne želim da ulazim u to. Hvala, da, mislim, hvala na uključenju i definitivno ste otvorili važno pitanje i evo možda da pitamo Žarka, da li mi kao društvo možemo nešto da učinimo po tom pitanju? Prvo, ja ne volim kada se ljudi na određene probleme koji se pojavljuju pozivaju se svi na društvo. Niko neće da pođe od sebe i od svog vaspitanja, onoga znači što nosi iz svoje kuće. Ja u mom kraju imam pa jedno 50 kockarnica u prečniku od kilometra. Jednom, dva puta sam možda ušao i to da popijem kafu jutarnju. Jer zaslužu za to vaspitanje, između ostalog? Naravno, naravno, tako sam vaspitan. To nosim iz svoje kuće. Drugo, i kada nisu bile kockarnice, vi ste u Beogradu imali masu stanova koji su rentirani za kocku. Masu stanova u Beogradu ste imali. I to je, tada su se ti ljudi u to vreme i hapsili i išli su u neke sitne pritvore prekršajnog tipa i tako dalje.
Američko društvo počiva na kocki, prostituciji i vojno-industrijskom kompleksu. Znači, gde god ima profita, posebno u savremenom svetu, to se neće braniti. Kao što se ne brane ni kokainske ture koje idu iz Južne Amerike prema Evropi i Bliskom istoku, i kojoj potporu daju obaveštajne službe da bi punili svoje budžete i finansirali određena prljave akcije po svetu. Američki kongres je sad stopirao, recimo, pomoć Ukrajini od strane američkog budžeta, ali će se puniti rekitiranjem velikih narkokartela koji će finansirati taj rat. Bilo u Ukrajini, bilo na Bliskom istoku, bilo gde u svetu. Na Kosovu vi imate 4 sad porodice, imate 4 porodice koje na godišnjem nivou ostvaraju profit između 2 i 4 milijarde evra. A one rade i drogu, i kocku, i prostituciju, i rade trgovinu sa oružjem, i tako dalje, i tako dalje. Znači, ovo kad kažu ljudi društvo, meni to deluje totalno bez veze. A da li onda to i znači da obični građani naspram kompanije i proizvođača i tih koji drže sve to su zapravo u startu izgubili bitku? Da se ipak koliko toliko utiče na smanjen uticaj? Vas diler nikad neće na ulici uhvatiti za rukav i pitati hoćete da kupite kokain. Vi to sami opredeljujete se za to. Ili za alkohol, ili za bilo koji drugi vid asocijalnog ponašanja. Jasno. Zanimljivo. Možemo da najavimo prilog sada. Mladene, šta kažete na ove mere? Čuli smo otprilike minimum izabrani. Šta je THC? Ljudi ne znaju šta je THC. Šta je THC? THC je aktivni sastojak konoplje i po sada zvaničnim medicinskim klasifikacijama THC ne spada u supstance koje ugrožavaju život i zdravlje, već spada u terapijska sredstva. Ovde kod nas mi imamo od strane, da kažem, mafije jaku zloupotrebu priče o kanabisu. To se ovde predstavlja kao krivično delo, iako je kanabis u Srbiji već sada legalan. Znači, ne dekriminalizovan, već legalan. To je najtradicionalnija srpska biljka. Da razjasnimo, znači, pre 100 godina Srbija je davala 30% evropske proizvodnje konoplje. Nije bilo konoplje, šta je to? Pa to je kudelja. Nije bilo domaćinstva u Srbiji, u Vojvodini, koja to nije gajilo. Tadašnje sorte konoplje su imale 3 i 5% THC-a. Znači, sada je granica, navodna granica, 0,3%, gde se smatra da je preko toga droga. One sorte koje su gajene u Srbiji, koje su naše bake, naše deke gajile, su imale 3 i 5%, 10 i 15 puta više THC-a. I niko nije išao drogiran ulicom. Nije Vojvoda Mišić ovako povukao joint i rekao, braćo, jureš. Postoji lažna ta priča. Znači, kada smo pričali, na primjer, ovde malo pre to o finansiranju, da li vi znate da je Srbija uz Republiku Srpsku jedina, napominjem, jedina država u Evropi gde je kanabis krivično delo? Albanija je legalizovala marihuanu. A znate zašto je to ovde krivično delo? Zato što jednostavno američke službe, kao što su u Afganistanu, na primjer, dozvoljavale da se gaji heroin, mak. Sada kada su Amerikanci otišli, da li znate da je za 95% pala proizvodnja maka u Afganistanu? Znači, dok su Amerikanci bili tamo, ljudi se često pitaju, aha, pa Amerikanci su tamo, ali toliko taj rat je koštao ono. No, njih ništa nije koštao. Oni su tamo jednostavno gajili mak, pravili heroin i ceo svet zatrpavali heroinom i time finansirali rat. Pa jasno, opet biznis. Vladine, rat u Vijetnamu. Isto zovu heroinski rat. Tako je bio. Kompletne vojne operacije američke vojske u Vijetnamu su finansirane u Vijetnamu. Od proizvodnje maka, pravljanja heroina, pa preko Tajlanda se to izvozilo za SAD. Naprimjer, evo ja ću vam reći vrlo konkretno da uopšte
ne pričamo drugačije. Finansiranje sadašnje vlasti u Srbiji se radi preko kanabisa. Američke službe jednostavno preko svojih ljudi koji su bili u upravi kriminalističke policije, pa zna se u Srbiji, nemojte da se lažemo, glavni diler marihuana u Srbiji je bila policija. Bila. Napominjem, ne kažem sada. Nemate informacije za sada. Ja bih vas samo malo, staćemo, nastavit ćemo, imamo telefonsko uključenje. Izvolite. Halo. Dobar dan, slušamo vas. Dobar dan. Mirjana iz Beograda. Htela sam da vam kažem, ja sam živjela sa mužem alkoholičar 17 godine. Razvela sam se i on je sad pokojni. Hvala Bogu, deca mi ne piju. Niti puše, niti piju. Niti su to prenali od svoga oca. Ćerka mi je čak vojno lice, vojni oficir. Znači da ne imitujem sada. Ali imamo komšiluk, svoju prijateljicu gdje je ćerka 35 godine i sin 30 godine piju. Da li to nekako može s nečim da se spreči ili samo je dobra volja? Čuli ste prilog, gospodine Nevene, šta ti kaže? Ne znam šta bi rekao na to. Da, može se spreći. Pa normalno treba, može se spreći. Ali mi imamo jednu sintagmu u našem malom društvancu. Bolje biti pijan nego star. Šta pa, kažete bolje, vi na bolje to? Bolje biti pijan po meni, pa ću da regulišem to nekako posle. Šta kažete vi, gospodine? Starost je najgora bolest. Da li bolje biti pijan nego star? Bolje biti star, vjerujem. Bolje biti star. E, ja ne bi se složio. Ajde, volite. Gospodo, šta vi kažete? No, ovo je lako zanimljivo pitanje, bar za mene. Toga. Bolje biti star i zdrav. To je moje mišljenje. Star i zdrav, to da kažem. Čekaj, da li postoji stravi, star i zdrav? Ja ih malo znam. Čak ni ja nisam, mučimo se malo tu oko. Treba da se potrudimo, da ulažemo tokom celog života u to zdravlje. Znate, ne možete vi kad napunite 60 godina pa kaže, e, od sutra idem da se bavim sportom. To je kasno. Znači, celog života čovjek ulaže, investira u stvari u svoje zdravlje. Da. Ja ću vam reći ovako jedan zgodan prilog što sam vidio jedan put. Kad zamislimo čovjeka nekoga koji hoće, koji ima želju veliku da kupi automobil, jel? I hoće da kupi automobil, ne znam, recimo neki Volkswagen, nije bitno sada, i to mu je želja cijeli život. I radi, tri posla radi, i zarađuje, konačno stavlja, skuplja, štedi, i na koncu, nakon 10 godina, čovjek skupi, ne znam sad, 20.000 eura i kaže, e, sad idem u dućan, hoću žute boje Volkswagen, to cijeli život želim. I uđe unutra, kaže, molim vas lijepo, ovaj Volkswagen, on mu ga proda, on dade to teško zarađene novce i sjedne u auto i ode. Nikad mu se neće dogoditi da se napije, recimo, ili se nadrogira, ili je pod stresom nekim da dođe na benzinsku pumpu i kaže, molim vas, natočite mi 10 litara Coca-Cola. Ili natočite mi 10 litara vode. Ne. Uvijek će staviti u auto ono što u auto ide. Osim slučajno zabuna da se desi. Ali uvijek ide u auto on, da li je benzin, da li je dizel i tako dalje. Dakle, vrlo se brine o tome. Naravno, on je radio cijeli život. S druge pak strane, čovjek je enormno kompliciran organizam. To nije nikakav umjetna inteligencija neće nikad napraviti. I sve funkcionira, kad smo zdravi, naravno, sve je okej. Međutim, čovjek u sebe stavlja i drogu, i alkohol, i stres, i sve skupa, što znači, kad se podvuče crta, da mi zapravo cijenimo naše nevjerojatno fantastično komplicirano tijelo od prilike 20.000 eura, koliko je on platio sad svoj Volkswagen. I sad, šta je to u čovjeku, šta zapravo, što je činjenica za tu limariju, on dade 20.000, neće nikad mu staviti nešto što ne ide unutra, a čovjek u svoj organizam koji je Bogom dan i koji je toliko kompliciran i moramo ga očuvati, moramo ga držati zdravlji, ne, i alkohol, i drogu. A zašto mislite da ga zanemarujemo? Misliš da bi stavljio i alkohol i drogu, ako je on precizan tako, i štedeo ceo život za taj auto i sipom u to,
Što misliš da bi on sada bio kontra sebe, pa sebi nalivo i drogom? Ne, samo ti kažem da čovjek zapravo više cijeni tu limariju nego svoje tijelo. Ali zašto je to dobro, tako? Zašto više... Zato je, ne znam, zato je su takvi... To individualno, ljudi, Frano, pa, to individualno. Individualno. Pogledaj ti koliko ljudi pokušava zdravo živjeti. Naravno, ima ih veliki broj. Ali ih ima koji uopće nije briga. Na koncu konca tema ove emisije cijele je i svi ti poroci koji jesu, znaš, ne mene, opet kažem. Ne, šta je kažem, u ljudskom biću što ga tera kao piću? Pa šta je? Luda glava. Pa, svaki ima svoje razloge šta radi i zašto radi. Ja, hvala Bogu, nisam imao nikakav porok. I nisam zato kompetentan u ovoj emisiji, ja ne znam uopšte kako sam i došao u ovoj emisiji. A eto, pomenuli ste malo prekockanje. Nemam nikakav porok. I to baš onako karakteristično, to jest ne karakteristično, ali sa stavom da mislite da je to najveći porok. Gospoda i Lasić i Neven Bošković, oni su vrlo kompetentni da dođu ovdje, zato što se bave celog života javnim poslom. I ako oni afirmativno pričaju o ljudskom zdravlju, o tome da ne treba ulaziti u te priče, alkohol, droga, onda to mladi, posebno ljudi, prihvatit će te njihove sugestije. Pa da, ja kad sam napomenuo, kad sam spomenuo malo prije društvo, odgovornost društva, apsolutno se slažem s vama. Međutim, pod tim sam mislio da bi trebalo educirati ljude u smislu u školi, od osnovne škole nadalje, da im se objasni koliko je to zapravo ovdje. Franjo, naše društvo, konkretno ovdje u Srbiji, od posebno 2000. godine, nekritički je prihvatilo mnoge zakone i odredbe sa zapada koje su ušli u ovu zemlju. Nekritički. Kad kažem nekritički, mislim na stručnu raspravu o nekim stvarima. I vi danas imate u školama gde deca neće da kažu profesoru, gospodine profesore, nastavniče, nego gde se klempo, ćoravi, ćelavi, grbavi i tako razgovaraju sa svojim nastavnicima. Ja o tome pričam. A posebno ako ti ljudi krenu, što vi kažete, u neku edukaciju, objašnjavanje, da, ali opet, šta ti znaš? Jeste. E, ajde, ne lupaj, i tako dalje. Ali vjerujte mi, kad smo mi bili mlađi išli u školu, gdje je bilo tih problema, poštovao se profesor, poštovao se učitelj, komšija, znao se neki red, i nije bilo šanse da dođete u školu i da nešto slučajno odgovorite učitelju, nastavniku, profesoru, kako god hoćete. Tako je, promenilo se sa vremena. A da ne govorim, koliko god ovako sada čudno i ludo zvučalo, na koncu konca kad pogledate u to vrijeme, to je debelo još juga bila, kecelje su se nosili, svi su bili, kako da kažem, isti. Sada, jel imaš ti iPhone ili imaš ovo ili imaš ono, već se radi ta klasna razlika i onda je jedno vuče drugo, kako bi rekao. Naravno da je bilo prije svega i alkoholizma i droge i ovoga i onoga, ali nekako mislim si da je, bez obzira koliko god se propagira i zdrav život sada i zdrava prehrana i ne jesti meso, budite vegetarijanci, ne znam ja šta, opet, s druge strane, imamo jako veliki, sigurno ovo što se može pročitati i vidjeti i na koncu konca i po filmovima, ima jako veliki broj ljudi koji su ovisni. Gospodine Lasiću, hvala. Imamo sad jedan prilog. Da vidimo kako izgleda život jednog kockara. Kockara, tako je. Kockar. Juče je prokockao platu. Danas je očajan i ljut. Sutra će podići novi kredit. Već smo u dugovima. I još jedan. Eto, čuli smo iskustvo bivšeg čuvara centralnog zatvora. I eto, Mladene, jel možete da nam kažete dokle ide ta granica? Dokle su oni koji su zavisni od kocke spremni da idu? Maltene da ne postoji granica, a mi u Srbiji i na Balkanu u stvari imamo jedan jako specifičan problem sa kockom. Reći ću vam, mislim, možda ljudi nikad nisu na taj način razmišljali. Kod kocke nije u pitanju da ljudi hoće da zarade novac. To nije osnova. Osnova je adrenalin. Znači, mi smo ovdje 90. godine imali ratove, imali svašta. Mi smo maltene 10 godina bili non stop na adrenalinu da bi preživeli iz dana u dan, iz dana u dan. Znam ja se sjećam 90. godine, na primjer, kada dođem sa ratišta tu,
imao sam običaj da odem na pivar. Mladene, da li je samo adrenalin ili želja za brzo, ili ima i želja za brzom zaradom? To i počne lako. Tako, ali ću vam baš reći, evo, šta sam ja primetio tada. Znači, 90-ih dešavalo mi se da odem u kockarnicu. Igrom slučaja, moja struktura ličnosti je takva da ja jako mrzim da gubim novac. Jednostavno se mnogo loše osjećam kada izgubim novac. Znači, nije mi teško, potrošit ću na dobru hranu, na dobar provod, nije mi žao novca. A kada onako, jednostavno tamo na aparatu izgubim 10 maraka, tada ja hoću da umrem što sam izgubio. Ljudi koje sam ja tamo gledao, ja sam mislio isto, kao i većina, da kažem, običnih ljudi je mislila, ljudi dolaze u kockarnicu da bi zaradili da novac to, i da mogu da kupe ovo ili ono. Da li ne. Je to sirotinja ili su to neki imućni? Ne. Kojih ima više? Verujte mi, ja sam gledao, oni se kockaju kocke radi. Da dobiju taj bonus, taj osjećaj kada dobiju njega, ne zanima da li će on izaći sada sa, ne znam nija, toliko i toliko novca. Znači, moje neko razmišljanje tada, recimo, ja pričam eto po sebi, to je pre 30 godina bilo, ja kažem sebi, ok, idem sa 10 maraka, kada izgubim 10 maraka izaću napolje ili kada zaradim 20 maraka izaću napolje. Dajem primjer. Ne, oni ulaze unutra da bi se kockali. Ona koja je ušao sa 10 maraka i zaradio 1000 maraka, on će da nastavi da se kocka sve dokle god ima novac da bi mogao da se kocka. Znači, njemu znači, je izgubi, nebitno... Izgubi 1010 maraka. Njemu je potpuno nebitno to. Dalje, ono što najveću nesreću tu donosi. Oni se snalaze na ovaj ili na onaj način da bi obezbedili novac za kocku. A kada dobiju taj novac, kada se desi da zarade nešto, oni ga ovako potroše. Sad ću da ne kupim potroše, nego prokockaju, čini mi se. Ne. Pazite, sad, da bi shvatili razliku. Vi ste poneli 100 evra. Obezbedili ste teško, radili ste ovo, ono, sve. Kada izgubite to, tužni ste ovo, ono. Zaradili ste 100 evra na kladionici. Palo s neba novac. Pa sad ću ja, ej, častim društvo, kupit ću, ne znam, ja neku glupost koja mi ne treba uopšte. Zato je kocka poguban porok, što jednostavno, čak i oni koji kažu, znaš, ja sam tu na dobitku. Nisi na dobitku zato što kada izgubiš, izgubio si, a kada zaradiš, previše lako potrošiš taj novac. A i verovatno je manja suma, jer oni kada igraju... Znate ko je najbolji kockar na svetu? Oni ko drži. Ko je na nuli. Da li vredi, na primjer, ovdje sad postoji priča kockarnice na svakom ćošku. Tako je. Da, ima tu stvar, problem je, treba raditi u prevenciji, ali na drugi način. Zašto ljudi idu u kockarnice? Pa idu zato što su otuđeni. Zato što jednostavno smo se otuđili jedni od drugih i tamo jednostavno nalaze to neko zajedničko društvo gde će zajedno gledati utakmicu, zajedno popiti, pići ili nešto. Zašto to kažem? Pa on ako hoće da se kocka, kocke radi. Pa njemu ne treba kockarnica, on ima online slotove gde hoće, može da se kladi online i sportski sa mobilnog telefona. On u bilo kom trenutku može sada da uzme, da pošalje tamo listić da popuni. Znači, kockarnice u suštini kod nas postoje više kao mesto za druženje i manje je po meni u tim kladionicama pravih kockara koliko je tamo usamljenih ljudi. Pravi kockari, oni se u suštini klade online. A možemo onda da kažemo da je usamljenost to što nas pribegava da... Tako je, da isto se tu radi i o, kad se priča o drogama, kad se priča o alkoholu. Vi nalazite jednostavno sa nekim zajedničku temu. Ali da li je to zajednička to? Tema da sedite tu i pijete zajedno? Da li je da se zajedno drogirate? Da li da se kockate zajedno? Ja bih pitao zajedno? Nevena i Franu, da li je usamljenost taj okidač za... svakodnevno... Tu informaciju, da je usamljenost. Ja mislim da je to... Ja samo razmišljam da li tu ima neka genetika, da li za sve te uopšte poroke o kojima mi pričamo danas, da li tu ima neke vrste, da li tu ima genetika povezana s tim? Pa neke psiholozi kažu da između ostalog da... Ne mogu da shvatim zašto neko, evo gospodin što je rekao, uđe sa 10, 20, tako sam ja radio nekad, uđem sa 100 eura u kockarnicu. Ne, uđem sa 100 eura u kockarnicu i ja ne volim da gubim isto ko gospodin. Ne volim, zašto bi ja...
Da. Ali imam tu ideju, u toj sam situaciji, u nekom sam hotelu lepom gdje ima kockarnica, 2-3 puta u životu sam ušao u kockarnicu, uzeo 100 eura u Las Vegasu, na primjer, iskockao sam tih 100 dolara i ja sam bio zadovoljan. Vidio sam šta je i gotovo. A kako ste znali da ne nastavljate? Ne. Nije vas vuklo, prirodno? Znao sam da ne nastavljam, zato što nisam kockar u duši, nego više sam to bilo, eto, da vidim šta to ti ljudi rade. I gledao sam ljudi koji masovno, ono, lica bela, koji ulažu. To je taj, što kaže i gospodin, adrenalin. Oni, nije bitno da li dolaze, da li dobijaju ili gube. Važno je da su oni u tom nekom sistemu. I tako. Imam jako dobro drugara, nažalost, koji je baš kockar i kad ima para, prve pare ide u kockarnicu, iskocka sve što ima i opet nema para i tako dalje. Jasno. Mnogo je to. Zato sam i rekao da je po meni ta kocka nekako i najgori porok od kojih ja ne znam kako se leči. To ne znam kako se leči. Hajde sada da vidimo sljedeći prilog i to koliko se Srbija na sve ove teme razlikuje u odnosu. Albanija dozvoljava i da je kod njih zapravo transparentno sve vezano za kladionice, drogu, a sada smo vidjeli da su oni to zabranili. Ne, ja za Albaniju nisam rekao, nego za Kosovo. Da imaju 4 porodice na Kosovu, na prvom mjestu je ta porodica Keljmendi koja, kažem, ima godišnji obrt od kokaina 4 milijarde, između 2 i 4 milijarde evra. Znači, ovo je profesionalni podatak, ne neka priča tamo zato što je to na Kosovu i tako dalje. A što se tiče kocke, generalno, svih tih poroka o kojima pričamo, oni za posljedicu imaju i dešavanja u kriminalnom svetu. Od ubistava, pranja novca, otmice ljudi i svih drugih onih, da kažem, inkriminisanih radnji. To je jedan od posljedica tih poroka. Ja kao čovjek koji je proveo svoj radni vek radeći na krvnim deliktima, dobio sam svako jutro, što je malo pre gospodin Đole rekao, dobio sam sve smrti koje se dese u Beogradu. Ne ono, sad umro čovjek u bolnici zato što je bio šlogiran ili tako dalje i tako dalje, nego ove smrti koje su sumnjivog karaktera gdje je policija izlazila na lice mjesta. I tačno možete vidjeti ubistvo koje se desi, da li je iz kriminogene sredine kao posljedica djelatnosti sa narkoticima, sa kockom. Imate veliki broj ljudi koji u određenim trenucima očaja kad ostaju bez para ili su se pozajmili od nekoga pod nepovoljnim zelenaškim uslovima za velike pare pa to izgubili i onda on skine glavu ovome od koga je pozajmio pare jer kad nemaš zajmodavca nema ni duga više i tako dalje. To su oni problemi koji su nastupali zbog tih poroka. Neretko i sami svi znamo, pošto smo, da kažemo, svi dobar deo svog života, što kaže Neven, proveli u kafanama, diskotekama, noćnim klubovima i tako dalje. Da li po prirodi posla ili zato što smo živjeli u gradu koji nam je to sve nudio. 3, 4, 5 ujutru su uvijek bila kritična vremena kada se dešavaju ubistva. I to uglavnom kad dođete na lice mesta, kada to vidite, to su uglavnom, ostane ubica na licu mesta. Zato što je u nekom pijanom stanju ili u stanju omamljenosti od neke droge, zbog devojke. Znate zbog čega su se najviše ljudi na javnim mestima ubijali? Zbog čega? Zbog gužve ispred WC-a. Zaista. Deluje banalno, ali to je činjenica. Zanimljivo. Verujte. A kakva je situacija danas, kada govorimo o klubovima, dosta mladih izlaza? Pa ista je to priča. Samo što se danas ljudi ubijaju ko će uspostaviti monopol nad dilovanjem droge u određenom klubu. Vi imate čuvenu beton halu kod nas u Beogradu, koja prvo nema nikakav video nadzor. To smo vidjeli slučaj Periš kad je bio u Beogradu. Pa su razne špekulacije bile. Te ubili ga zvezdini navijači zato što je Hrvat, te ne znam ovo. Budalaštine najobičnije bile i ispostavilo se na kraju šta je bilo, ajde nećemo da, što kaže, čačkamo po bolnim ranama. Danas imate obezbeđenje po beogradskim noćnim klubovima i splavovima koje oko 3-4 ujutru unosi kokain u te klubove. A opet, znači, monopol nad tim unošenjem imaju pojedinci.
zna se tačno ko drži određeni klub, ne onaj vlasnik koji se zvanično vodi kao vlasnik kluba, on nema veze sa tim, ali ko drži te klubove u smislu trgovine kokaina. Služi se kokain na tanjerima u 2, 3, 4 ujutru, obezbeđenje unosi to unutra i ljudi to sasvim normalno, legalno koriste. I onda imate ove promotere pa, Beogradskog noćnog života. Nije to legalno i da li je to... To je postalo nezvanično legalno. Država to zna, da li država ne želi da interveniše? Ne želi. Ima nekih razloga zašto ne dođe policija, pohapsi, uzme sve ono. Dobro, vi pohapsite konzumenta u tom trenutku. Ali recimo, rekli ste obezbeđenje... A obezbeđenje isto možete, duhapsite i šta, dobit će na nogicu i nikom ništa. Ali onoga čija je to droga i ko je njemu omogućio to da radi, taj se ne dira. Ako sam ja dobro shvatio, to nema leka, nema pomoći, nema rešenja. A za sada, dok država... sve je stvar političke odluke. Kao što je bio Velja Nevolja. Kada je država rekla... Hapsi, hapšen je bio. A svi smo znali u Beogradu šta taj dečko radi. Vidite, Zvezdin Sever, Partizanov Jug, kad se sabere, ima oko 30.000 fanatika. To je najjače tržište za drogu. Oni prodaju one tabletice na stadionu, to Mladen bolje zna, taj sastav tih tableti. Ta jedna tabletica košta 10 evra. Jedna. A ajde da kažemo, u proseku svaki taj navijač koji dođe, ne kažem svi oni ljudi koji dođu na stadion, ali ti najekstremniji, da kažemo, navijači, on će u proseku za jednu utakmicu da proguta jedno 5 do 10 tih tableta. Pa pogledajte po jednoj osobi koje su to cifre. Salem Utavi, on je prvo bio na severu, pa je onda otišao na jug. Ma da. To je znači interes. Ja bi, tu se radi, tu, na primjer, tu pričamo o Kartagonu. Ja se samo nadam jednu stvar, da kod Frane to neće biti slučaj da za dva dana kad bude imao koncerte da mu neko nese te tabletice, jer smo tamo ćemo biti slučaj. Ne, kod Frane, znači, Frane neće sigurno. Koji, da njegov koncert. Publika na koncertu su već u godinama da, ljudi koji sasvim dobro... Ja ću te zamoliti da malo kasnije ispričaš nešto o tom koncertu, ali sad bi ja da ispričam jednu priču. Vi ste rekli da je adrenalin glavni okidač za kockare. Ja se s tim potpuno slažem. Ili možda niste rekli. Yes. Ali ja mislim da je adrenalin najjači okidač za kockare. Ja, pošto poznajem mnogo veliki deo Srbije, poznajem i mnogo kockara. Ja sam poznao jednu ekipu koja se kockala dan, noć, dan. I dok su imali para da se ubacuje u pot, to je bilo u redu. Onda sad jedan nema para, ali sve svima i dalje kocka. Pitanje je bio poker, šta sad radi? On kaže, ja imam neke daske tamo u dvorištu koje vrede, ne znam, 500 dinara. Jel mi primaš to? On kaže, primam. Jedan je bio golubar. On kaže, on je zalagao golubove. I sve tako razne stvari što su imali samo da bi se kockali, igrali beskrajno. Mislim, najveći štos je bio, da li sam bio prisutan, nije važno, kad je čovjek rekao, ja nemam ništa, nemam ni golubove, nemam ni daske, ali imam gaće, kaže, dobre. I ovaj kaže, kak je gaće? I ovaj kaže, pokaže gaće. Kaže, važi da te gaće ti vrede toliko i toliko. I oni su nastavili da se kockaju. Toliko od mene. Znači nema, ali opet vidimo da tu granice nema. Ovdje kad su pričali o navijačima, tu je u pitanju supstanci koja zove Kaptagon. Često ovdje, na primjer, mi pomislimo da su ljudi u drugim delovima sveta drugačiji mnogo od nas. Naprimjer, sigurno svako od nas je pitao, gledajući, naprimjer, ono u Iraku, šta se dešavalo u Siriji, stani, šta to natera čoveka da sedne u kamion, da obuče prsluk sa eksplozivom i da ode tamo i da se raznese? Kakav to moraš biti? Da li o čemu se radi? Odgovor je najčešće Kaptagon. Da. To je supstanca koju je naš Milan Zarubica napravio. Da. U suštini. I ovo sad izdalo isto neka droga. Šta se dešavalo? Da, malte ne, cijelu islamsku državu snabdevo time, date tableticu nekome, kažete mu, sedi ovo kamionče s eksplozivom, idi tamo i digni se u vazduh. Allahu akbar! I otići ćeš u raj da te čeka 70 pod dejstvom toga. Devica. To se isto dešava. To je ta supstanca od desetak evra koja je jednostavno
Vi mislite da sve možete, da možete da letite, da možete da svet osvojite, mislim, ono, kogod vam kaže uradi tu glupost, naravno. A i čekajte device u raju. Ne, ne, ali ja kažem i ovde, ne razlikuje se to mnogo, znači sve je to pod dejstvom jednostavno tih supstanci, ti ljudi su to radili. Da. Hoćemo malo da opustimo sad, ovo je dosta teška tema. Ajmo lepu priču, na primjer, zašto alkohol? Ne, a postat ćemo alkohol. Sad bi da nam gospodin Frano kaže gde je koncert, kakav koncert, da nas pozove, da nam podeli besplatne ulaznice. Obavezno besplatne ulaznice. Dakle, koncert je 7. godinu za redom. Pred novogodišnji koncert, radim koncert sa klapom, dalmatinskom klapom Koluri. A u stvari je ideja bila, i već 7 godina to radimo, to su neke ne dalmatinske pjesme samo, nego popularne pjesme, pop i rock pjesme, domaće i strane, ali u... Eksiju. Svega ima. Dakle, negdje od davnih dana, 60. godine pa do danas, ali u klapskoj obradi. Zašto u klapskoj obradi? Zato onda nas ima petero, šestero na bini i onda šest glasova, to dobro zvuči. I sad ove godine radimo u 1. decembra u Dječjem kulturnom centru u Beogradu, to je u Takovskoj 8. Nije velika dvorana, mala je dvorana i ja volim te male dvorane, zato jer onda ima ta interakcija sa publikom i sa... izgodno je onda i svi zapijevaju nešto, znaju svi te hitove. Znači, vidjet ćeš nas i Magdalenu i nas u publici, mi ćemo ti mahati. A naravno, ako nam daš besplatne ulaznice. Ja sam 6. godinu za redom, kad sad ti vidim. Moram kuda da pratim. U svakom slučaju, to je, da ponovim još jednu, Dječji kulturni centar u 8 sati na večer 1. decembra. Ulaznice se mogu nabaviti preko Ticket CRS-a, tako oni imaju svoja prodajna mjesta ili preko interneta. Pa onda smo 4. decembra u Somboru, u njihovoj poznatoj gradskoj kafani. Pa smo 5. decembra u svečanoj dvorani Nisa u Novom Sadu. I 6. moram do kraja. I 6. u Leskovcu, u pozorištu, isto u 8 sati. Tako da smo ove godine ovako spojili 6 dana. Ti si spojio zadovoljstvo i biznis, a mi imamo obavezu da se reklamiramo. Ne bili mi im nešto zaradili, zato smo malo produkcija nas pritiska reklame. Ajde reklame. Nekako smo svi na liniji ovoga, da je to užasan porok i tako. Ali mene interesuje jedna stvar. Da li su ti poroci, kocka, droga, alkoholizam, i ima još jedan porok o kome bi ja posle pokušao da pričam, da li su to kompenzacija za neka nezadovoljstva? Mislim, jedan od poroka za mene je prijedanje. Ono nije tako opasan, ali je opet porok. Da li je to kompenzacija za neke nedostatke u životu, nesreću, za bilo šta? Šta mislite, Igor Sanfran? Šta je to u ljudskom biću što ga vodi prema piću? Koji put i to po meni, opet kažem, situacija u sredini u kojoj se živi, ili nesretni neki slučaj ili nešto, pa te povuče zbog toga. Opet, s druge strane, u periodu dok sam živio u Americi, sam bio u situaciji da vidim dosta ljudi koji su i pod narkoticima i tako dalje. I nikad nisam ulazio u to jer jednostavno me to nije interesiralo. Međutim, kad pogledate zašto oni to rade, što je to što njih tjera na to, to je sad drugo pitanje. Najteže je zapravo se izvući iz toga što smo već i konstatirali, naravno. Ali zašto upasti u to? Molim? Zašto upasti u to? Pa zašto? Pa prvo ovako, ja mislim da mlađi ljudi upadaju u to iz neke znatiželje, kako je to, da li, opet... Iz radoznalosti. Iz radoznalosti, naravno. I ja govorim dakle o tim nekim primjerima kada mladi čovjek, da ne bi ispao
ne znam, u očima svojih prijatelja. To znači iz mode? Iz neke mode možda, pa ajde, ide ja pokušati to, idem vidjeti i tako dalje. I naravno onda kad pređe se ta granica, onda više ne može se natrag. Odnosno, jako teško se vratiti. Što je to, ili je tragedija neka ili nešto, ali puno češće ja mislim da je situacija da ljudi počnu to ne iz obijesti, nego upravo iz neke radoznalosti, a droga je opasna naravno, jer kada uđeš u to, ko što smo već zaključili prije, jako je teško isplivati iz toga. Jeli? I daje vam krila. Osjećate se valjda puno bolje. Ne znam, meni je to nezamislivo. Meni je nezamislivo, ja ne znam. Ja se cijeli život bavim sportom i ne može mi niko zamijeniti osjećaj na skijanju kad sam divan, celac se vozi i vedro nebo i boje koje vidiš. Šta više voliš da voziš, celac ili više voliš seks? Ili seks? Celac ja volim. A celac? Zato su mi stradala koljena i... Celac ili seks? Znaš da se nekad bio seks iz traktora? Ja isto, celac. Ne seks više, sad celac. Da. Mi kao skijaši, da. To je Frano filozofsko pitanje. Ko, šta, sad, zašto je to? To nikad nećeš saznati. To su individualne stvari. Ko neko kockar, neko alkoholičar, neko ono, nema to tipski. Možda ta neka genetika koju ja stalno hoću da provučem, da li to postoji da je genetski predispoziciju? Znači, zašto je jedan naš prijatelj kockar, drugi je straight, to nikad ne znaš zašto. Da li je to neko nezadovoljstvo, neka nesređenost, neka neuroza? Mislim da nema već. Po meni to je osnova svega seksualna neuroza, seksualno nezadovoljstvo. Dobro, ti sad stalno navlačeš na seks i hoćeš na tu temu da okrenemo, ali ne, nije, mislim da nema to veze sa tim. Sa ovim stvarima kojima mi danas pričamo. Nijedna od ove kategorije, 3, 4 koje smo pričali, ovih poročnih ljudi, zavisnika, ne bavi se seksom. Samo se bave svojom zavisnošću. A dobro. Što? A Mladene, pričali smo o kockanju, odnosno o toj granici i meri za koju smo videli da možda i ne postoji toliko i da su zaista spremni da sve prodaju zarad te kocke. Ajde da vidimo kada i dobiju nešto od kockanja, koliko zaista taj novac može da ih usreći? Da li je to srećan novac? Ne, njima je nebitan, apsolutno novac. Ja ne znam kako ne razumete taj detalj. Pazite, ne pričamo o ljudima ono rekreativno koji odu, odigraju listić, dao je 100 dinara, super, zaradio je i to je to. Ovdje priča o patološkim kockarima, njima je novac apsolutno i potpuno nebitan. Ali mi imamo zaista dobar deo siromašnog stanovništva koji idu na tu kartu da od 100 dinara naprave 1000 evra. Da razjasnimo nešto. Ako u krugu oko vašeg stana ima 50 kockarnica, gde u svakoj toj kockarnici imate 5-6 zaposlenih kojima morate da date platu, morate da sredite unutra, morate da platite zakup lokala i opet postanete jedan od najbogatijih ljudi u državi, vrlo je jednostavno izračunati ko jedini zarađuje na kocki. Ako neko misli da onaj ko se kocka možda zaradi, to je ono što ste rekli, ko je na nuli, taj je najbolji kockar. Znači, kocka, ne kocki... Malo na nuli, malo ima takvih na nuli, malo. Nema ih. Pa to nema ih, malo ih. Zavisnost uvijek postoji, da se razumemo, život bi bio dosadan bez toga. Mislim, 8 mojih prijatelja je poginulo zbog adrenalinskih zavisnosti. Zašto? Pa ja sam padobranac, alpinista, ronilac, sve što, gde ide adrenalin, jednostavno ja sam tu. Znači, idemo na planine koje niko nikada nije se popeo. Mi smo svesni, izlažemo se riziku, skačemo sa daskama onim za jedrenje po moru, skačemo iz aviona po 250 km na sat, idemo. To je pitanje zavisnosti takođe. Nažalost, vrlo zanimljivo pitanje, moram da vas prekinem, pošto imamo gledalaca na vezi. Dobar dan, ko je sa nama? Poštovani, Pavle Sečevanović iz Novog Sada. Jel možemo da čujemo vaš komentar? Da, naravno. Prvo da pozdravim sve učesnike u ovoj raspravi sa malim, ajde kažem, sa malo različitijom perspektivom. Naime, o čemu se radi? Pre svega posljedno se šta je čovjek. Čovjek u nekoj svojoj hijerarhiji je prvo duhovno biće, pa tek onda racionalno i psihološko i na kraju je fizičko. Nazavno današnja civilizacija
razvija fizikalno biće, fizičko, zavisno biće koje treba da sluša, s kojim svako može manipulisati. Sve to može vama izgledati smešno. Duhovan čovjek pre svega postavlja pitanje svog smisla. Frenkel je napisao svoju knjigu, koja je i sad terapeutski metod, između ostalo, koja se zove Vapaj za smislom. E sad, u ovoj perspektivi, kako vi postavljate, nikad nećete naći razgovor i tragati za pogrešenje. Hvala vam lepo. Hvala vama. Hvala. Žarko, koliko vera može i religiozan život da nas odvoji od poroka? I da li zaista može? Znate, za sve te neke stvari potrebno je, što smo već svi to bezbroj puta ponovili, volja i želja da se izađe iz te neke priče. Vera naravno može da pomogne. Iskrena vera, posvećenost veri i da se vodi život u skladu sa tim nekim verskim ili religijskim postulatima. Može u svakom slučaju da pomogne. Ne može da odmogne sigurno. Evo imamo našeg poznatog glumca ovog Nikolu Pejakovića, jeste, koji je upao sam, kako je on rekao, ne pričam ja to što znam ja, pa sad ga ovdje prozivam, nego je on to sam pričao u više emisija, upao je bio u kandže narkomanske zavisnosti i što kažu kada je dotakao dno, to je ono što je najbolje, sam je shvatio ili. I otišao je na ovu pravu stranu, na suvo se skidao, posvetio se, da kažem, on sam kaže da mu je religija i vera u Boga mnogo pomogla i da se vratio jednom normalnom životu. Počeo je da se bavi svojim poslom, glumi, pisanju i tako dalje i tako dalje. Znači, u svakom slučaju može mnogo da pomogne. Kod nas u Topčideru dole postoji jedan centar za skidanje kako se to u žargonu kaže, na suvo heroinskih zavisnika, gde oni kada prođu tu celu proceduru i kada sam shvati da više ne, da ne zavisi od tog heroina, onda on učestvuje u radu sa tim ljudima koji su došli da se leče. On im pomaže, bude jedna vrsta instruktora da kažem, koji će im pomoći na suvo da se skinu od heroina. Kolika je uspešnost toga? Molim? Kolika je uspešnost u procentima, ako znate? Koliko je meni poznato, ja sam razgovarao sa tim jednim dečkom koga privatno poznajem i kome sam dosta pomogao u životu da se reši tog zla. Uspešnost nije velika, ali verujte, ako 15% ljudi se izvuče iz te priče, pa to je jedna vrsta... To je za pozdraviti. Jeste, za pozdraviti. Međutim, ja kažem, tu dolazi heroin i izaziva fiziološka oštećenja. Nije to više samo tvoja volja u pitanju. Ti ako si oštetio svoj nervni sistem u fiziološkom smislu, znači mozak, moždanu koru, žlezde sa unutrašnjim lučenjem najviše isto stradaju od heroina. Znači hipofiza, štitasta žlezda i tako dalje, onda tu volja više ne može mnogo da pomogne. Može ako se ti prepustiš jednoj velikoj borbi da će ti medicina pomoći i lekovi, ali ćeš ostati doživotni abstinent. I to treba živeti sa tim životom. To je jako teško. Da. A šta ćemo sa osnovcima? Ili u stvari zapamtite da će nam to biti tema. Hajde da pogledamo nekoliko priloga na tu temu pa se vraćamo nazad da diskutujemo. Frano, koliko ovakvi tekstovi mladima, odnosno mlade vuku, da kažemo, u poruke? Da li misli da to pomaže? Ili je samo vid zabave? Videli smo na početku kako igraju. Je, vid zabave, ali kod mladog čovjeka neizgrađenog to je opasno. Zato jer oni zapravo vide nekoga ko je u navodnicima neka poznata osoba, pjevač ili nešto tako, koji reklamira kroz tekstove svoje neke ovakve stvari i onda oni u svojim glavama razmišljaju, aha, mogu ja biti dio toga, upravo to nešto što mi se sugerira. Po meni to nije nimalo naravno edukativno, sve se opet radi, opet se vraćamo, sve to je
materijalno pitanje zašto se to radi, zato jer ima dosta mladih koji hoće pratiti tu vrstu muzike i tekstova. A šta mislite kada je nastao taj moment, recimo vi ste bili mladi, ok, ja sam mlađa, ali isto sam bila i mlađa nego sad, i Frano bilo je vreme tako, izvinjavam se, dobro, po energiji, energija je bitna, ali suština je da su nam bili zabavni parkovi, lopta u istim tim parkovima. Kada se desio taj moment da je osnovcima i srednjoškolcima interesantan alkohol, da im je zaista dostupan u ranijim? Po meni je sve zapravo krenulo kada je tehnologija pošla, kad je došlo do pristupa internetu, kad se internet otvorio, kad se otvorila neka saznanja koje možete doznati, informacije koje možete doznati bukvalno klikom na kompjuteru. Kako bih rekao, naravno, što su gospoda prije spomenuli, i prije je bilo svega, i prije je bilo puno ovoga i opijata i tako dalje. Već sam htio te pitan, da li je moguće da je internet kriv za sve? Eto, slušam danima. Ima i dobrih, a i loših stvari. Ima dobrih i loših stvari, pazite, siguran sam da s ovakvom vrstom tekstova ne možete učiniti ništa dobro mladim nerazvijenim osobama koje su još u razvoju, i onda kada vide tako nekoga koji propagira na taj način neku svoju pjesmu kroz tekstove, naravno da će mladi čovjek koji nije dovoljno izgrađen posegnuti za nečim. Ne govorim u generalno da je tako, ali ima ih veliki broj koji će poći. Na koncu konca, kad dođete na ove na velike te partije koji obiluju ovim tabletama i sa svim tim, 80% njih isto je pojelo tabletu ili popušilo joint ili ne znam ja šta, da bi nekako moglo biti u istom tom okruženju i isto tako moglo skakati i uživati u navodnicima koji ovi ostali. Mislim sigurno da nije nešto što je pozitivno, jer možda sam ja staromodan previše, ali duboko sam uvjeren da ljudi koji slušaju, opet kažem generalno samo recimo klasiku, neće nikad doći u situaciju da slušaju Chopina ili Baha i žvaču tablete ili ekstazi. Ali to ne znamo. Ne znam da li možemo lako da generalno... Sama muzika nije tako. Da, i naše vreme isto tako je bilo. Jim Morrison je isto pevao kokain. Uvijek je bilo to, samo možda manje. Ali u to vrijeme je bilo možda i teže doći do tih... Informacija. Evo, kad vi pričate o vreme, 80-ih godina i pre toga, znate ko je unosio drogu u Jugoslaviji ondaš? Ajde, kažemo, ja pričam za Beograd, pošto sam ovde... Unosila su deca naših visokih političkih, što bi rekli Hrvati, dužnosnika. Da. Razumete? Ja sam slobodno mogu reći, ćerke Cvjetina Mijatovića, prvog čoveka koji je bio posle Tita predsjednik onog predsjedništva Jugoslavije, su se ubile kao heroinski ovisnici. Neću dalje da nabrajam, glupo je. Njega sam naveo zato što je bio na najvišoj državnoj funkciji u jednom periodu. Sinovi, čerke, generala, ambasadora, oni su nosioci bili tog asocijalnog, da kažemo, života u to vreme. Đole i Nevene, vi to isto znate. Ja sam bio mlad tada. Da, jeste. I tako dalje, i tako dalje. Ko je uneo drogu 80-ih godina u Beograd? Pa CIA. CIA je unela. Jer naša država je u to vreme zastupala stav da u jednom socijalističkom samoupravnom društvu nema narkomanije. Što je idiotizam, ravno idiotizmu bilo. Pa jedna naša najbolja rock grupa svih vremena koja je postojala na ovim prostorima je Katarina Velika, otputovali su zbog tog heroina. I to u tom periodu. Kasnije je to krajem 80-ih godina, početkom 90-ih, kada je došlo do razbijanja Jugoslavije, onda je to nekontrolisano počelo da ulazi sa svih strana u sve ove bivše Jugoslovenske republike. U Beograd drogu, početkom 90-ih godina, ne bi volio da me neko pogrešno shvati,
ali ja sam to dobijao iz beogradskog podzemlja te informacije. Od beogradskih, srpskih kriminalaca uneli su Crnogorci ovde. Meni su ozbiljni beogradski kriminalci koji sa reputacijom ozbiljnih kriminalaca u Evropi pričali. Mi nismo, kaže, znali ni šta je heroin, ni kokain, niti smo znali kako to izgleda. Ti, Ljubomiru Magašu, da si prišao sa heroinom, slomio bi ti obe ruke i noge u momentu. Ili on prvo čovjek bio sportista, pa sve onda ostalo. Međutim, ti ljudi su otputovali, znamo kako i zašto i tako dalje. E, onda su Beograd se podelio po kvartovima. Voždovački klan, Novobeogradski klan, Zemunski klan, Zvezdarski i tako dalje, da ne širim. I tu su ovi povratnici iz inostranstva 90. godina koji su proterani sa zapada zbog ratova u bivšoj Jugoslaviji, podelili Beograd i počeli da diluju svako u svom kvartu heroin u početku, koji je uništio veliki broj mladih života u ovome gradu i prouzrokovao mnogo revolveraških obračuna zbog toga u ovome gradu. Mnogo mladih dečaka je poginulo 17, 18, 19 godina zbog borbe za te teritorije na beogradskom asfaltu. Nisu se oni ubijali, ne znam zbog čega, nego zbog toga. Manje ili više, društvo naše je to ne tolerisalo, ali je prikrivalo prave uzroke i nije na adekvatan način i na vreme sankcionisale te događaje. Kaznenom politikom. Jer stroga kaznena politika u teoriji krivičnog prava je vid generalne prevencije u borbi protiv kriminala. To je izostalo sve kod nas. Sad, to je više sad sociološko i pravno neko pitanje nego da mi ovde sad pričamo, ali ovo, ja kažem, najveći je problem što se to na mlade ljude kače ti poroci. Mada je statistika pokazala da je u Beogradu, ja pričam sad konkretno za Beograd, ne mogu da pričam šta se dešava u Lajkovcu i tako dalje. Zadnjih par godina tendencija je da se stariji, Franjo kaže, psihofizički zrele osobe počinju drogirati. Po prvi put u životu. 35, 40, 45 godina. Džankoze se javljaju u tim godinama. To je malo čudno. Nije. Pa dobro, Mladene, daću objašnjenje. Generalno, možda tebi koji se baviš usko tim poslom i tako dalje nije, ali širokim, da kažem, narodnim masama je to malo čudno. Da čovjek s 45 godina postaje narkom. Jeste. A Mladene, zašto nije? Pre nego što odgovorite na to pitanje, evo ja bih da dodam još jedan statistički podatak, a to je da kažu da u Srbiji, prema nekim posljednjim istraživanjima, svaka treća mlada osoba je uveliko isprobala više vrsta nekih supstanci, a da svaka druga, ukoliko želi da dođe do toga, zna nekog preko koga bi mogla da nabavi. Pa me zanima da prokomentarišete. Evo ovako, znači, po zvaničnim podacima Instituta Batut, 600.000 ljudi u Srbiji redovno ili povremeno konzumira kanabis. To je 10%. Dajem primjer, onako samo ono. Šta je tu problem? Ljudi kojima je dato da brane ovu državu od droge su postali glavni dileri te droge. Dalje, ta droga nije ona droga koja je bila ovde 80. godine. Znači, u mojoj mladosti, kada zapalite joint, kanabis, to vas lepo spusti, smiri. Zna se, dejstvo kanabisa svuda u svetu je isto, osim u Srbiji. Mi imamo ovde vrlo specijalni rat direktno usmeren protiv Srbije od strane Amerike, anglosaksonaca, gde se iz Albanije u Srbiju dovozi kanabis prskan fentanilom, sintetičkim heroinom. Ljudi koji su ceo život i sa 15 godina, i sa 20, i sa 30 povremeno uzimali i zapalili joint. Kanabis ne izaziva zavisnost. Kanabis prskan fentanilom izaziva tešku zavisnost. Tako da, jednostavno, ljudi su pušeći ovu lošu drogu, prskanu sintetičkim heroinom, sa ciljem da se uništi populacija u Srbiji. To je ciljano od strane... Da se razbije porodica. Da razjasnimo nešto. Jedini
Znači, mi ovdje imamo nakaradnu politiku protiv toga da treba vrlo drakonski kažnjavati dilere, velike dilere. I treba zaštititi žrtve, to jest korisnike. Korisnici kanabisa, dajem primjer, su žrtve. Mi ovdje imamo situaciju gdje ta ista, taj isti UKP je proglasio da je cijela biljka kanabisa opojna droga. Šta sada imamo? Kada bolesnog čovjeka koji je radi svoje bolesti posadio dve biljke, oni uhapse, oni ovako kažu, on je pravio drogu, sa 4 kilograma droge smo ga uhvatili, znači baci ga 2-3 godine u zatvor. Pa znate, on ponavlja krivično delo. Zašto? Čovjek, na primjer, pričam o konkretnom čovjeku, juče sam se čuo s tim, znači ima epilepsiju. Ceo život koristi kanabis jer to mu sprečava epinapade. Ne, što se države tiče, znači, on je povratnik jer je 3 puta već osuđivan zbog kanabisa, svaki put za jointe, 2, ne za ono. A onda kad je uhvaćen sa 2 biljke koje gaji jer nije mogao da kupi više ispravane, ne prskari kanabis na tržištu, on je osuđen na 3,5 godine zatvora. U isto vrijeme, ljudi koji su hvatili poznati pevači sa kilogramom skanka, zašto vam treba 20 biljaka? Znači, treba vam 40 kilograma da biste dobili kilo skanka. Objasnite gledalcima šta je skank. Skank je izmenjeni, genetski izmenjeni kanabis koji umjesto onog ono kanabisa koji je imao 8-10% THC-a, ima čak i do 30%. Znači, genetski izmenjena marihuana. Za kilogram skanka i za kokain koji je nađen kod njega, on je dobio godinu dana da nosi nanukicu. Tako da mi imamo situaciju da kada, i to je standardno u Srbiji, korisnici, a posebno ako su bolesni ljudi, se drakonski kažnjavaju ogromnim brojem godina robije, a šiptera kada uhvatite sa kilogramom presovanog skanka, koji nema, on se ne koristi za drugo osim za drogiranje, pa to je kilo, kilogram samo, to je korisnik. Zašto je to tako? Zato što, da vam objasnim, 600.000 korisnika kanabisa u Srbiji. Neko će da danas popuši 10 jointa, neko će da popuši u mjesec dana 1 joint. Ali u proseku troše 1 gram kanabisa dnevno. 1 gram kanabisa je 10 evra. 600.000 korisnika, 6 miliona evra dnevno. 365 dana, 2,5 miliona evra samo od kanabisa u Srbiji. Taj novac, direktno, ti ljudi instruirani i dovedeni po strane Anglosaksonaca ovdje, koriste, znači, naplaćuju, prodaju drogu, albanku, prskanu fentanilom našim ljudima, a onda taj novac koriste da bi srušili vlast u Srbiji. Ali mene zanima na koji način, znači, mi njih možemo da sačuvamo žrtve. Legalizacijom. Ali to ćete jedini reći. Način imamo je legalizacija. Imamo samo jedno pitanje, to ćemo nastaviti. To je meni interesantno. Dobar dan, ko je danas sa nama? Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Halo. Čuvamo se. Predstavite se slobodno i recite. Predrag je ovdje. Dobar dan. Čujemo vas, Predrag. Jeste čujemo? Čujemo se. Predrag je ovdje. Čujemo vas odlično, Predraže. Htio bih da popričam s ovim gospodinom što je pričao sad pre vas. Izvolite. Izvolite, Predraže, čujemo, slušamo, čekamo. Nije, da zanima me ovo, sve ste pričali okej o marihuani, sve okej, bio sam kod psihijatra, kako se zove, imam depresiju. I leče me sa, znači, nekim debilnim lekovima, prave zombi od mene, to je po automatizmu, sve, za sve, nemam pojma, bolesti, oni daju sve iste lekove, koliko ja znam. A meni je u stvari, nikad nisam imao problem ni sa čim da probam sa marihuanu i dovoljno mi je uveče, posle svega, posle napornog dana,
nemam pojma da povučem tri dima i da mi bude ok, a da ne pijem ove lekove bolesne koje mi, znači, uništavaju telo i organizam i sve živo, znači jetru, znači o čemu mi pričamo? Razumem pitanje. Da, igrom slučaja, ne ovde u zemlji, u jednoj drugoj evropskoj zemlji gde je to delimično legalizovano, smo radili kliničke studije i tamo smo radili preparate na bazi kanabisa koji su se pokazali neuporedivo uspešnijim od buprenorfina, od metadona i ostalog za skidanje i sa heroina i sa ostalih stvari. Tako da tačno znamo o čemu pričate. U inostranstvu se to masovno koristi za odvikavanje. Ovde kod nas farmaceutska industrija prodaje buprenorfin, prodaje metadon kao u suštini legalni heroin i uzima ogroman novac na tome. Ljudi ne shvataju, mislim, o kojoj opasnosti pričamo. Ja malo pre, na primjer, kada kažem albanska mafija prska kanabis fentanilom, da li vi ste svesni da samo prošle godine u Sjedinjenim Američkim Državama od fentanila je umrlo 92.000 ljudi. To je zvaničan podatak. Od COVID-a, za cijelu epidemiju COVID-a, u toj starosnoj grupi između 18 i 50 godina, je tri puta manje umrlo ljudi. A da li se neko bavi time? Pa onaj koji treba se bavi je glavni diler toga. Jasno. Znači, da razjasnimo, nemojmo da pričamo, Bogu hvala da na ovom našem sadašnjem ministru policije koji se uhvatio sa tom ekipom i smenio konačno ljude koji su trebali da nas zaštite. Jedini način da zaštitimo populaciju je legalizacija. Zašto? U Portugalu. Pričamo o legalizaciji. Nastavit ćemo o legalizaciji. To je dugačka tema. Imamo neki... Pa, eto, idemo sada na sljedeći prilog i da vidimo da li je to droga svuda oko nas, kao što smo razgovarali do sada u studiju. Droga je svuda oko nas, to se svi znamo. Znači, i drogu možda izmisliš od lepka, razumeš? Ja gledam na drogu kao i na alkohol. I alkohol je jedna vrsta droga. Mislim, od alkohola više poginu ljudi nego od marihuane. Od marihuane niko neće da pogine. Alkohol, napije se, neko izgine, udari kolima ili tako nešto. Najveća droga je alkohol. Bilo šta što te tera ponovo i što ti muti svest, to je droga. Ja ne vidim razliku između alkohola i heroina. Nikakva razlika. Ovo malo ako uzmeš neće ništa i bude, ovo malo ako uzmeš neće ništa. To ti to. Ja tu ne vidim nikakvu, znači samo što je nešto legalno, nešto nije legalno. Većinu stvari bi stavio da su legalne, osim, kažem, za koji su mentalno poremećeni ili za decu. I hajde još da čujemo nešto više o jednoj od najpopularnijih opijata. Sledi u nastavku. Mladene, eto, vi imate ćerku. Ja sada nemam ovde žensko pojačanje, ali vi imate ćerku. Da li je savjetujete ono što smo često imali prilike da čujemo i ja kao žensko dete, pazi, kada sam tako, eto, počela da izlazim u klubove i ostalo, pazi da ti neko ne sipa nešto u piće, daj da konobar otvori ispred tebe piće. Je li to i vi savjetujete vašu ćerku? Odnosno, da li ste... Apsolutno i potpuno, ne samo ćerke, nego jednostavno svima. Ako neko misli da su muškarci u manjem riziku, pa znate koliko geva dolazi iz inostranstva koji muškarcima to uvali u piće, jednostavno opije ga i siluje ga. A postoji način da prepoznamo? Ja znam da je više lak. Blago, postoji ovako. Znači, ta substanca, da, zaista u jako razređenom obliku deluje slično etanolu i recimo ona je u nekim zemljama Južne Amerike i dalje legalna. Može da se nabavi kao lek, jedino što je ofarbana, tako da ne može da se sipa neprimetno u piće. Ako se stavi malo veća količina, pravi blago metalni ukus ustima. Znači, ona nema miris, nema boju, nema ni ukus, ono da je slatko-slano, ali pravi taj osjećaj blagometalnog ukusa, jako malo toga treba. Kad je čista, a kad je pomešana s nekim pićem? U piću pričam, ako uzmete čistu ovako, umrećete u toj konstelaciji, da razjasnimo. Tu moram da odam priznanje srpskim dilerima. Tu drogu je skoro nemoguće nabaviti kod nas. Znači, ipak postoji neka doza morala, međutim, iz inostranstva, mnogi koji dolaze na provod u Beograd, donose to. Zašto? Ja ću vam reći, vrlo prosto, na primjer, zaista na tim mestima, eto, Beton Hale dole,
su mesto visokog rizika. Zašto? Došao je neki stranac, on će ti sipati to u piće, dejstvo otprilike ti će izgledati kao da se napilo. I on će te onako držati, ti ćeš mu držati ruku oko vrata, ne možeš da pričaš, hodaš, ti nisi onesvešćen. Hodeš pored njega onako kao on će to reći... To kao u filmovima što gleda. Da, kao napila se ovo ono, odvodite kući, silujete celu noć, posle sede na avion, odlazi, vraća se nazad za Nemačku, za Holandiju, za negde, da, imamo, to se dešava. Ovde, znači, tu drogu je dosta teško kupiti kod nas, jer jednostavno dileri bar toliko poštovanja, da kažem, imaju ma koliko to smešno bilo, ali smo zbog velikog broja turista koji dolaze, to postoji ovde. Mi smo na Hemijskom fakultetu i na Institutu za opštu i fizičku hemiju pokušali da nađemo rešenje za to. I jednostavno smo napravili supstancu koja, kada se, na primjer, stavi u cevčice za piće, jednostavno ona je ovako bez boje, ono. Međutim, ukoliko se doda ta droga, ona isto trutka poplavi. Tako da, recimo, ma koliko mi pričali da jeste, nemojte da pijete čak ako nije otvoreno pred vama, ono, otićete u WC, okrenut ćete se, otićete da igrate. Treba jedna sekunda da vam neko to sipa, znači, mislim, unutra. Znači, cevčice trebalo da imaju lokali ili mi da tako nosimo kao pojedinci? Ne, može i lokal. Uopšte cijena toga, ako krene, neće biti skuplje od običnih cevčica. Biće za dinar skuplja. Čekajte, to je za sada samo patent, samo ideja, ne, još nije dostupno? Mi smo napravili, recimo, kao ideju i isprobali da li je moguće napraviti. Je i moguće. Napravili smo i ono lepo deluje, na primjer, moguće čaše plastične. Da se doda u plastiku u jako mali količin kad se prave čaše, jednostavno isto trenutka kada sipate unutra tu substancu, ona poplavi čaša. Šta je tu dobro? Ne samo da ćete vi znati, jer vidite da je poplavilo, da mi je neko sipao, svuda ima video nadzora. Vratite video nadzor, vidite u kom sekundu je cevčica poplavila, jer ona trenutno poplavi. Aha, ta je. Vrati, nađi, uhapsi. U CZ-u, u grupnu sobu, voliš silovanje, nema problema, evo, 15 momaka i u CZ-u i... Vi ste hteli nešto, prokomentarišete nešto što je rekao gospodin Mladen. Ovo što se tiče devojaka, to ruka preko ramena, to, mislim, da se Mladene, nemoj se naljutiti, ali ta stvar u Beogradu je najjeftinija postala pored kokaina. Tako da te dodatne stimulacije tim curicama nisu potrebne. One vrlo svesno ulaze u tu priču. Ja imam druga ginekologa koji je dugi niz godina bavi se s tim. On mi kaže, najveći procenat devojčica koje dolaze na abortus su između 12 i 15 godina. Nikada nikakve droge one nisu koristile radi tog nekog seka. Jednostavno, to je njihov izbor bio u životu. Danas curice sa 12-13 godina ulaze u dobrovoljne seksualne odnose. To su fizički nerazvijena još deca. On mi to priča, pa sad ako on mene laže, lažem i ja vas ovde. Ja sam radio, znači, na odeljenju za suzbijanje krvnih i seksualnih delikata skoro ceo svoj radni vek sam proveo tamo. Tako da znam otprilike tu problematiku vezano za silovanja i tako dalje i tako dalje. To je jednostavno njihov izbor tog mladog sveta. Zašto? Ja kažem, to je opet, što je rekao Neven malo pre, filozofsko, a boga mi i sociološko pitanje. Da, i time bi neko trebalo da se pozabavi. Da se ozbiljno pozabavi, da se vidi šta je generalno problem. Znate, kad to dođe do policije, onda je to represija u pitanju. Mi se ne bavimo sa, nismo se bavili sa psihološkim aspektom, socijalnim aspektom, nego krivično-pravnim aspektom. Društvo, ako ti vaspitava dete, vaspitavaće ga u kazneno-popravnom zavodu za maloletnike u Valjevu ili u ovim ozbiljnim... Imamo nekoga na vezi. Dobro. Dobar dan, izvolite, u programu ste, slušamo vas. Dobar dan. Lepo. Izvolite. Ja volim takve emisije kao što ste vi sad dali večeras, ali imam jednu zamerku vama.
kad radite takve emisije, vi morate vrlo kompetentno da nađete i sagovornike koji nešto znaju o drogama, koji nešto znaju o lečenju, koji nešto znaju kako da suzbijaju tu problematiku i sve ostalo. Vi nijednog sagovornika tu nemate, osim tog hemičara, koji kad ga slušam imam osjećaj da bi ja vrlo rado probao drogu da koristim, jer je to dobro i zdravo. Dobro. Ja sam... Hvala svakako na savjetu. Hvala. Vi kada budete birali goste, čućemo vaše. Primili smo k znanju. Ja mislim da su kompetentni ljudi, ipak možda nam fali neki psihijatar sljedeći put. Će on biti između ostalog. Gospodin Žarko, bi vi da nastavite. Samo da ne znam gdje sam tačno stao. Kod devojčica. Kod ovih maloletnih. Da bi trebalo neko time da se pozabavi. Najveće te, mi imamo sad ove afere vezano za silovanja i tako dalje. Veliki problem u našem društvu, u Srbiji, je to tradicionalno shvatanje žena, odnosa sa njima i tako dalje. Kod nas masa žena ne prijavi, recimo, silovanje. Zašto? Zato što će sutra muž ostaviti. Ima porodica da se odrekne žene i tako dalje i tako dalje. Ne širimo sad priču, to je neka druga priča. To je druga tema, ali je zanimljiva tema. Ali je vezano za ovo korištenje tih stimulativnih sredstava da bi neko zloupotrebio neku devojku ili ženu. Ne znam, ja kažem, Beograd kao grad, taj neki njegov noćni život o kome svi na sva usta pričaju, ja mislim da je ta droga suvišna zato što to onaj ko dođe ovdje da se provede, dovoljno je da ima samo malo više para i imaće svaku devojku. Drugo, sve ove starlete što se reklamiraju preko televizije, one to dobrovoljno rade, mislim, za velike pare, naravno. Tako da te droge nisu toliko potrebne. Potrebno je, znači, samo jedan klijent koji ima dosta novca, on će to da zakaže, da mu ovdje to sve organizuju, on će to da plati i nikakav problem nije. Sve ove, da vam kažem, regrutacija ovih devojaka, devojčica, po ovim reality programima, ide sa jednoga mesta. Ide sa jednoga mesta. Pogledajte vi psihološku strukturu tih curica, njihovo ponašanje, njihovo rezonovanje, njihovo razmišljanje, i sve će vam biti jasno. Mnoge agencije, te posle devojke vode po Ujedinjenim Arapskim Emiratima, koje za velike pare rade te poslove, i naravno svom, da kažemo, ajde da ne budem grub, Makrou daju 60-70% zarade, ostalo uzimaju za sebe. Tako da one služe i za prenošenje narkotičkih sredstava od tačke A do tačke B. Ja ovo pričam iz prakse što znam. Jednoj takvoj, da kažemo starleti, neću da joj spominjem ime, nije korektno, je zabranjen ulazak recimo u Srbiju, jer je na graničnom prelazu sa Crnom Gorom kod nje u njenom vaginalnom prostoru u prezervativu je pronađeno pola kilograma kokaina. Koja je prenosila... Pola kilograma. Pola kilograma, tako je. I naša država zabranila ulazak iz Crne Gore u narednih ne znam koliko godina i tako dalje. Ali to nije jedini slučaj. Mnogo takvih slučajeva ima. Sve su te devojke involvirane u tu priču. I da priđu klijentu ako treba da ga otruju, da dođu do određene informacije, da ga nameste negde, da dobije metak na nekom mestu i tako dalje i tako dalje. Sve je to uvezano. Znači, taj svet droge, kocke, gde se okreću velike pare. Vi imate zakazane partije gde se sedne na avion, ode se, meni je to pričao jedan od beogradskih vlasnika velikih kazina koji je, nažalost, ubijen u Beogradu, koji kaže, ja imam zakazanu partiju u, recimo, Stuttgartu, odem, izgubim 2 miliona, vratim se u Beograd, ponovo uzmem
pare iz kazina, odem, povratim te pare i to ide u nedogled. Zamislite vi za jednu večer da izgubite 2 miliona u ono vreme maraka kad je on to radio. To su stravične za nas normalna neki, da kažemo, sve cifre koji smo celog života pošteno radili i tako dalje i tako dalje. Znači, to povlači ti poroci, kako vi to zovete i svi, kako generalno kolokvijalno to zovemo porocima, povlače strašan jedan kriminal u koji su mnogi umešani. A šta je krajni cilj toga? Sticanje mnogo novca koji posle ide na pranje. Kroz zidanje zgrada, kroz kupovinu raznih firmi, kroz kupovinu medijskih kuća i tako dalje i tako dalje. I onda bukvalno vršiš kriminalizaciju društva. Policija više nije policija što je nekada bila. Ja sam kao mladi policajac i pripadnik naše službe, Beogradska policija je legendarna policija nekada bila. Imali smo upliv u sve strukture života u ovome gradu. Od onog najpličijeg do najvišeg. I onda smo bukvalno znali sve šta se dešava. Toga više nema danas. Nema. Nego je policija postala tehnokratska struktura u svim, da kažemo, savremenim nekim društvima. Rade ono što im se odozgo kaže. To Frana hapsi, dovedi, šta je uradio, silovao je neku devojčicu u negde i zašto? Trebaš ga izvrnuti javnoj kompromitaciji. Jasno, pa i samo da pogledamo koja to druga najviše stvara zavisnost, pa se vraćamo. I mnogo takvih slučaja. Koja druga najviše stvara zavisnost? Iako je uvrženo mišljenje da je to kokain, po mom skromnom mišljenju, to su supstance iz grupe metamfetamina, koji izazivaju senzacije, osjećaje, euforije i veoma brzo dovode do zavisnosti. I to do košmarne zavisnosti od koje se jako teško oslobađa. Pogotovo što su oni mešani sa raznim supstancama, teško dolazi do odvikavanja od njih. To je uglavnom psihička zavisnost, ali od koje se teško oslobađa. Dakle, najbrže se stvara zavisnost od metamfetamina. I hajde još samo da poslušamo jednu realnu životnu priču majke koja je imala sina koji je bio zavisnik. Ja predlažem da se mi malo skinemo sa droge, a pa da pređemo na alkohol. Gospodo Frano i gospodine Nevene, ko više pije? Da li su žene ili muškarci više zastupljeni kao alkoholičari? Šta vi mislite, gospodine Nevene? Ja mislim da podjednako. Nema tu mnogo. Možda malo muškarci, ali za procenat više. Mislim, po mom mišljenju. Sad, to neka statistika sigurno kaže. Niti sam upućen u to da znam tu statistiku, ali iz nekog mog mišljenja mislim da je to podjednako. Ja sam čuo da postoji veliki broj žena koje su alkoholičari, ali koje piju u stanovima, po kućama, one se ne pojavljuju. I po onoj statistici koju sam ja gledao, veći broj alkoholičara su žene. Ali to u posljednjih 40 godina. To su solo drinkeri, a žene se možda malo više srame da to pokazuju i onda više su oni solo drinkeri, a muškarci opet njima se nešto baš i ne krije i onda oni to javno rade. Po meni, mada ima i muškaraca, vratno solo drinkera, ne znam. Po mojem mišljenju, znači isto. Jedno povezano pitanje sa ovim. Šta mislite, ko je više poročan, žene ili muškarci? Poroci u najširem smislu. Ne znam, ne bi volio odgovoriti. Po meni možda... Statistiku moraš da pitaš, što to? Da. Vaše mišljenje. Ne znam. Evo, ja sam radio puno godina kao skiper na jedrilicama i tako sticam okolnosti, onda vidiš, naravno, gdje god dođeš, pa vidiš te omladine. I jedno što sam primijetio, da je puno više sam vidio, recimo, pijanih tih djevojaka nego muškaraca. I to onako, recimo, dođe uglavnom iz Engleske, jeli? Mlade cure ne mogu hodat, povraćaju po cesti, mislim, užas jedan. Što samo iz Engleske, da to ne važi za celu populaciju, svetsku, žensku, mušku. Iz tog nekog svog iskustva što sam vidio, mi se čini
možda griješim, ali mi se čini da su puno više žene bile u tome nego muškarac. Da su žene poročnije. Da su podložnije porocima od muškaraca. Takav nekakav dojam. Pa ne uopšteno, ali kada alkohol u pitanju postoji... Ili možda ne mogu, da, možda ne mogu fizički izdržati, pa se više vidi. Ne znači da su više konzumirali. Možda to, ne znam. Muškarci su malo jači po konstituciji, pa im treba malo više popiju da bi se to sve iskazalo. A ženama možda manje. Što on priča, jeste... Statistički, na primjer, do 1930. godine. Zašto kažem tu godinu? Pa do te godine u Srbiji su sve droge bile legalne. I heroin, i opium, i konoplja. Apsolutno sve droge su bile legalne u Srbiji. Smatralo se da je sramota da žene piju. I žene su mnogo manje pile od muškaraca. Muškarci su javno pili, znači ono, kafanama, ovo sve. A skoro sve žene su koristile takozvani laudunum. A to je u stvari opium rastvoren u alkohol. Redovno su, svakodnevno koristile, mislim, kada kažu da piju deci u mleko, pa prečani ovi naši, pa oni dan danas uzmu mak. Mak su stavljali, mak. Mak stave u gazu i daju detetu kao cuculu da ga uspavaju s opiumom. A čija je to ideja? I da li mislite da je to opravdano? To je nešto uobičajeno. Kako se neko seti toga da uspava bebu? Iz generacije u generaciju, evo danas, na primjer, isto. Ja ću vam reći nešto što će vas možda iznenaditi. Da, mladići. On će javno da pije, da pokaže da je odrastao. Znači, u kafani će naručiti ovo ono. Znate šta devojčice radi? Šta? Natope tampon sa alkoholom, sa vodkom, stave dole. Direktno kroz sluzo kožuđe u krv, pijena je kao majka. Pa zato ne peče to? Ali se napije kao... To ne može da bude lepo. Napije se kao majka, jednostavno, jer pazi, ti kada popiješ alkohol, on se delimično svari, delimično prođe kroz creva dok uđe u krv. Dole, 100% ulazi jednostavno alkohola. Znači, ono kada smo tamo pričali o količini, znači, ne osjeća se... Mora peče, to ne može. Uopšte se ne... Vi niste svesni šta ljudi sve danas, mislim, rade. Pa koje priče znate da su... Drugim rečima, nema ljubavi bez bola i patnje. Pa, mislim da se slažemo, ja i ti, znajući žene, mislim da se potpuno ja i ti slažemo s time. Nikola, ko je to lepo definisao u lepim celima, tako da... Mislim da... Muškarci su više hvalisavci, a žene su one koje više radi. Eto, bit ću onako vrlo iskren. Znači, po nekom mom mišljenju, meni je smešno uvijek kad, na primjer, počnu da pričaju o prevarama, kao da li više varaju muškarci ili žene. Pa izvini, muškarac sa ženom spava, nekom... Šta hoće? Znači, da kažemo, 10 puta muškarci više varaju. Pa šta znači, spavaju jedni sa drugima? Pa ako ću vam baš iskreno, ja imam gomilu drugarica koje jednostavno su u svojim 40. godinama počeli da se zanimaju za devojke. Jer ne mogu, balkanskih muškaraca ne mogu da dobiju nežnost. Znači, jednostavno ovde, znači, muškarci ovde su naučeni na porno filmove, gledaju tamo, aha, tako treba, udri kučku da cvili. To je druga tema, vrlo je zanimljiva i ja sam, i se slažem s vama, ali pošto smo sad oko ovih poroka. Gospodin Žarko, da li mislite da je priznavanje da si zavisnost, da si zavisan, privid ili početak kraja ili početak lečenja, da li to možda ide od toga na bolje? Znate što, kad čovjek sam je svestan svoje nesvesti, to je dobar početak da bi se izvukao iz tog problema. Svi ti poroci, znači i alkohol, i droga, i kocka, danas imam te u Palmotićevu i drugim nekim našim institucijama za mentalno zdravlje, imaju ove grupe za kolektivno odvikavanje i lečenje od tih poroka. Sad samo, znači, je individualna stvar, da li će to neko da prizna sam sebi da je bolestan i ovo što smo malo pre pričali, da osoba koja je uz tebe, da li je to devojka, da li je roditelj, supruga, ako još u njima imaš punu podršku, na dobrom si putu da se iščupaš iz tih problema. To je prvi korak ka boljem životu, naravno, čistijem, kvalitetnijem, zdravijem, humanijem. Kvalitetnijem, humanom životu, zdravom životu,
Jer sutra, kad ljudi, znaš, mogu da se malo opuste u životu dok imaju neko okruženje oko sebe. Ako ima normalnu ženu, decu, koji su mu neki oslonac u životu, podrška, podrška može da tako da malo opuštenije i raskalašnije živi. Međutim, sutra sam kad ostane, to je onda, nastupaju veliki problemi u životu tih ljudi. Tako da ovo, Đole, što ste vi pitali da li je priznavanje tih problema, da si u problemu, to je put ka spasavanju sebe i svoje porodice. Jer, kažem, veliki broj i kriminalnih aktivnosti nastupi kada su ljudi uđu u te poroke duboko, posebno kocka, narkomanija. Ne mali broj slučajeva je bio da sin ubije majku i oca da bi uzeo pare ili prodao porodični nakit da bi to kompenzovao neko svoje nezadovoljstvo. To je onda strašna zavisnost. A to kaže Đole, ali to, ako na vreme ne kreneš da se lečiš, da se izločiš iz takvog jednog sumanutog života, onda to dolazi do svega ovoga. Ja sam imao slučaj, evo samo da ovo kažem i da završim, na Banjici, u onim visokim odvratnim soliterima, onim sivim, gde je narkomanka stavila bebu u mikrotalasnu pećnicu i onda zvala hitnu pomoć. Ona nije svesna. I kad smo mi došli iz Crnih delikata to da pogledamo, jer uvijek nas interesuje da li je to neko sam uradio ili još neko bio sa njom pa su to uradili, da nije u pitanju neka sekta i tako dalje. Ja sam je pitao, dobro, čovječe, pa kaže, bilo joj hladno, pa sam je stavila da sugreje malo. Ona odlepila od heroina više i tako dalje. Eto, mislim da završim. Hoću da kažem kakve te zavisnosti, kakve posljedice stvaraju. To je strašno. E, to je strašno. Ko sam Frano, pričali smo o koncertima. Imamo li neki novi nosač zvuka, kako se to kaže? Vinil, kaseta. Nema ništa, nema ništa novo u muzičkom. Neka nova kompozicija, nešto. Nema. Novi budući hit. Nema ništa. On svoja tri. Ja se... Dva. Dva. A ima je treći, ali neće da kaže. Da, ne radim ništa na tome. Ja uvijek kažem da nisam pjevač, nego sam glumac, ali volim pjevati i držim se toga, tih koncerata jedan put godišnje i to je... Glumac, ili bar neka recitacija, neka nova uloga, nešto... Pa snimam, da, sad sam završio snimanje, 3 mjeseca sam snimao u Hrvatskoj jednu seriju i tako dosta naporno je bilo, jer naravno kad snimaš onda dođeš po noći, izađeš po noći iz studija, ali me veseli taj posao. Sad, naravno, puno je ljepše raditi film. Nažalost, puno manje se radi na filmu nego na... Kaže Gosan Frano, on nije pevač, on je glumac. Kad sam ja njega upoznao, kad sam ga prvi put vidio, bio je pevač, imao je svoj ansambl, terasa hotela Excelsior. Mi smo tamo dolazili... Hoćeš reći koliko se znamo, to znači ja sam tada, godine o kojima govoriš, ja sam vjerojatno bio negdje 18 godina, 19. Mi smo tamo dolazili, dovodili devojke da ih smuvamo bez ikakvih droga i neke količine alkohola, nismo imali para za to. I mi smo muvali te devojke, a oni su sve gledali u Frana. Tako da je naš tamo uspjeh bio negdje polovičan. Mada Frano je bio korektan. Kako se to zvalo? Dubrovački galebovi, je li tako, Frano? Dubrovački gospar. Ne, apropo galebov, to je... A mi, Frano je bio korektan, iako je mogao da ne bude. Nije nam nešto ulazio mnogo u teritoriju i tako dalje. Ja sam svirao, a vi ste se zabavljali. To je obično tako. Tačno je to, ali ja ipak mislim da svirač i pevač se zabavlja dok radi, dok svira, peva, uživa. Pa kaže, ja sam volio sam to što radim i bilo mi onako baš zabavno u tom periodu života svako večer lijepo na terasi. Fina vremena. Pa je pravio bijele žurke. Bijele partije. Da. Tradicionalne. Đole, nisi ti tad bio na tim bijelim partijima. Nisi ti došao dotle. Tad nisam bio kvalifikovan za partije u belom. Šta da radim. Ali u drugom životu će se vada to nešto desiti. Ponovo i tako. I bilo je stvarno bez droge i bez... Malo je bilo pića, ali
Nije bilo strašno. Šta se pio vermut onda? Pio vinjak. Ajer konjak. Ajer konjak. I onaj, kako se zvao, Dalmacija vino, štok, što je pravila, štok i onaj drugi... Vekija. Kad smo već malo pustili priču, došli do ajer konjaka, postoji to piće u nekoj kombinaciji Ja ne znam da li postoji. Na skijelištama ima bombardija. Zove se bombardino. To koji idu na skijanje, ali ti, Đorđe, ne ideš više na skijanje. Jedna tura skijanja i bombardino, onda možeš tri ture da veže skijanja. A čekaj, bombardino je... To ti je air konjak sa još nečim, vezan sa kafom nekom ili nešto. Kafa i malo viskija stave. U duru, konjak se pije, ono tri zrna kafe, grejan, malo na pari i onda... Dobro, mislim da se dobro ne zvuči kao reklama i preporuka. Ne, daleko od toga, nego pričamo o umerenosti. Ja razumem, ali krenuli smo da tako može da se... Shvati, znam, naravno. Evo, svi smo živi, zdravi i normalni. U dobroj formi. Dobro, jel možemo onda samo za kraj da čujemo, eto, da li možda ljubav može da bude veća od zavisnosti? Kako? Ili da li ljubav može da bude, odnosno da pobedi zavisnost ili ne? Evo, Mladen, to neko objasni. Hajde, Mladene, možete za kraj. Šta da kažem, pa ljubav je najveća zavisnost. Pa svi mi ljudi jednostavno non-stop pokušavamo da nađemo ljubav i taj osjećaj kada ste zaljubljeni. Ta hemija iz vas je bolja od bilo koje spoljne hemije. Znači, pričamo o pravoj ljubavi, ne pričamo o onome. Danas ljudi su jednostavno zaboravili, oni mešaju strast, mešaju želju ka nekome sa ljubavlju. A kada kažemo o pravoj ljubavi, taj osjećaj davanja, deljenja, to je najbolja droga koja postoji. Žao mi je sad što nam je ovo pitanje došlo baš pred kraj, mislim... To je upravo ste, ta ljubav, ona izaziva lučanje serotonina, dopamina, ajde, endorfin je više vezan za seks i oksitocin, što je potrebno čoveku da bi bio srećan, a kad je čovek srećan, on je uglavnom i zdrav. Nesretni ljudi su uglavnom bolesti, mada to nije opšte pravilo. To je to. Interesantno. Ja ne znam li je vreme da se odjavimo... Dragi gledalci i još drage gledateljke, ne mogu da kažem da je ova emisija bila baš zabavna. Mislim da je bila dosta teška, dosta onako tih nekih epilog traumatičnih priča. Tako da se nadam, znam da niste uživali, ali verujem da ste nešto naučili i da smo svi nešto naučili i da ćemo svi odavde izaći nešto pametniji nego što smo bili kad smo ulazili. Hvala vam i doviđenja.